Odgovorni, s obzirom na to da je danas 7. april, svetski dan zdravlja, naravno da ćemo u večerašnjoj emisiji govoriti upravo o problemima u zdravstvu. A gosti u studiju Belami televizije su dr. Dušan Milisavljević, narodni poslanik Demokratske stranke i predsednik odbora za zdravstvo i porodicu u Skupštini Srbije. Dobro večer, dobrodošli, hvala što ste ovde. I dr. Aleksandar Radosavljević, predsednik regionalne lekarske komore za jugoistočnu Srbiju. Dobro večer, dobrodošli, hvala što ste odazvali poziv u Belami televizije. Dakle, čuli smo u ovom prilogu da se na godišnjem nivou 260 evra izdvaja po stanovniku za zdravstvo i da je to, navodno, opravdanje za zdravstvo ovako kako imamo. Kakav je vaš komentar? Moj komentar je da je srpsko zdravstvo doživjelo krah i da je ono bukvalno kao kada je neka ekonomija u bankrotu, da je srpsko zdravstvo u jednom knockdownu, mogu čak reći i jednom nokautu, da nije entuzijazma lekara i medicinskih sestara koje vole svoj posao i koji rade taj posao iz ljubavi prema toj profesiji i želje da pomognu građanima Srbije. Mislim da mi odavno nemamo funkcionalno zdravstvo i svi pokušaji različitih rukovodstava Ministarstva zdravlja su počinjali sa velikim obećanjima, a vrlo brzo su se završili sa neostvarenim planovima koji su oni biračima rekli na početku. Ja vrlo odgovorno kažem da zadnjih 20 godina je rađena jedna nedomaćinska politika ispred Ministarstva zdravlja i da jedan sistem koji je bio funkcionalan u bivšoj Jugoslaviji, koji je bio dobar za primjer mnogim drugim zemljama, gde su građani Srbije bukvalno imali jedan sjajan sistem zdravstvene zaštite, bolje od bilo kojih mnogih zemalja u EU, sada je, nažalost, po posljednjoj prošlogodišnjoj analizi Evropske komisije je na posljednjem mestu, ne u Evropskoj uniji, posljednjem mestu na evropskom kontinentu. To ispitivali su oko 35 zemalja, pored članica 27 članica Evropske unije, 5 članica koji su zemalja koje su kandidati za članstvo u Evropskoj uniji i 3 zemlje koje su kao posmatrači. Srbija je po mnogim karakteristikama na posljednjem mestu, svakako po 3 puta većom smrtnošću od malignih oboljenja, od kardiovaskularnih oboljenja. Imate problem sa populacijom stanovništva koja je stari, koja nema adekvatne uslove lečenja. Imate problem sa listama čekanja. U ovoj misli će sigurno dotaći. Govorit ćemo upravo o tome, ali možete... I još jedan podatak koji je malo javnosti možda je zapao za oko, možda nije, ali ja ću ga uvijek vraćati. Pored Evropske komisije koja je ocenila srpsko zdravstvo kao jako loše, koruptivno i ostalo, da je u Davosu, koji je ekonomski centar svetskih ekonomija, pored ekonomije se bavi jedan dan je za politiku, jedan dan je za ekonomiju, jedan dan je za politiku, jedan dan je za poljoprivredu. Između ostalog je bio jedan dan i za zdravstvo i u svetu. Srbija je za nekoliko godina, od 2009. godine kada je bila na nekom 43. mestu, sada je na 66. mestu. Što znači da je i po tim nekim kriterijima pala. Dobro, ali za mene je najznačajniji podatak sledeći, da u Srbiji od 2/3 obolih umre, a u Evropi 2/3 obolih ozdravi. Je li tako? Tako je. I sada, dolazimo do onog krucijalnog pitanja. Zbog čega su nam liste čekanja tako duge? Znamo da su u celoj Srbiji čeka na operaciju katarakte, čeka se na ugradnju veštačkog kuka, čeka se na niz intervencija. Slušajte, čeka se na sve. I to, ja mislim, u većini slučajeva da se prave i veštački te liste čekanja. Puno lekara je odavno prešlo tu jednu crvenu Hipokratovu liniju i pacijenta više ne gleda kao ljudsko biće, nego ga gleda kao 50 ili 100 evra, gleda kako da ga prešaltuje u svoje privatne ordinacije. Ja sam zgražen kako to Ministarstvo zdravlja ne sankcioniše, kako kroz donošenje neke regulative ne praktično usmeri rad lekara koji zloupotrebljavaju svoj položaj i svoju struku u radu u bolnicama. Ali koliko je onda takvih lekara? Pa nije. Znači, većina lekara je korektna. Većina lekara i dalje stvarno živi od te plate i gleda da svo to svoje znanje da kako bi poboljšala kvalitet života tih građana koji dolaze u njihove ambulante. Pojedinci postoje na mojoj klinici, pojedinci postoje u kliničkom centru. To ne može se reći da ne postoji. Postoji, to je oko nas. Dajte da to rešimo. Znači, mučno je kada neko dovede dete koje je teško bolesno, kada naleti na takvog lekara koji mu kaže nemam dovoljno sterilnih instrumenata, ej, ajde dođi kod mene popodne mnogo bolja situacija, ekonomski, to nije tako skupo za tebe, tako dalje, roditelj će zadnji dinar odvojit će od usta, neće da jede 2 dana da odvoji za svoje dete. Naravno. To znači nije dobro. Ono što nevezano od ove teme, malo pokušavam i još nisam dao kolegi reč, mislim, ne može da dođe do reči od mene, slučaj male Tijane,
koji je za mene bio jako me, lično me dirnuo kao lekara, kao političara, kao obično građanin ove zemlje. Znači, emocije su proradile, celo srpsko društvo se diglo i stalo je, uspelo je u borbi za život da skupi taj novac koji omogućava tom jednom malom anđelu da izvrši se transplantacija srca i da to dete nastavi da živi. Ja pitam, šta je radila republička vlada? Da li republička vlada ima potrebe da štiti i da leči građane Srbije? Pa ima potrebe i tu malu Tijanu je trebala, znači neku iz ministarstva zdravlja, da nađe kliniku na kojoj bi ona trebala da se leči. Da li su roditelji koji se suoče sa takvom jednom surovom dijagnozom i istinom da će možda da izgube to dete, da pored te strašne izjave da dete boluje, da dodatno trebate da nađete 1 milion evra i da organizujete put. Znači, to mora da radi država. I država, ako već dovodite kardiovaskularne hirurge, to je pre par godina je bilo reklama, pa i prošle godine su dovodili, pa zašto tog hirurga kojeg dovode iz Izraela, iz Amerike, ne organizuje 2-3 mala pacijenta i on ne operiše u Srbiji. Znači, dajte, treba malo konkretnije i domaćinski da... Da, novac za Tijanu je prikupljen, ostalo 200 dolara, ali ja se prosto pitam šta je sa ostalom decom. Ima dosta, upravo kako je naš zakon to regulisao. Zakon jasno reguliše da država mora da obezbedi zakon o zdravstvenoj zaštiti pacijenata, jasno precizira da svaki građanin Srbije uživa pravo na lečenje. Ukoliko to nije obezbedjeno u državi... Mi ne funkcionišemo da je srpsko zdravstvo doživjelo jedan nokaut. I to samo trebamo da kažemo da srpsko zdravstvo definitivno ne funkcioniše, da je car go, pa da krenemo da iz početka nešto pravimo. Znači, koliko god Srbija bila siromašna, koliko god malo para se ulože u srpsko zdravstvo, to je opet ogroman novac koji treba malo racionalnije da se troši, a ne neplanski i stihijski. Ja moram sam da dodam, ako mogu, kada je reč o listama čekanja, da je Lekarska komora Srbije još pre par godina preko svojih predstavnika u različitim republičkim organima, pre svega mislim na republičke stručne komisije, predlagala Republičkom ministarstvu zdravlja pravljenje takozvanog nacionalnog registra medicinske opreme. Srbija, šta god neko rekao, takav dokument nema. Odnosno, jednostavno u ovom trenutku mi nemamo preciznu distribuciju, odnosno podatke o preciznoj distribuciji medicinske opreme kojom raspolažemo u državnom zdravstvenom sektoru. To je sa jedne strane. Činjenica je da ga imaju sve evropske zemlje i sve zemlje u okruženju. Zašto je značajan praktično registar medicinske opreme? Iz prostog razloga što je onda moguće izvršiti ono što se, da kažem, u tom segmentu zove alokacija resursa, znači preraspoređivanje postojeće opreme prema potrebama, odnosno u skladu sa potrebama stanovništva, sa zahtevima za određenom vrstom pregleda. Takođe, iako smo mi naručili i uradili studiju izvodljivosti uključenja privatne prakse u zdravstveni sistem Republike Srbije, dostavili podatke svim relevantnim faktorima u Republici, još uvek nemamo odgovore od njih. Naime, našim građanima je dobro poznato da i privatni sektor raspolaže priličnim brojem vrlo skupih i apsolutno tehnički novih aparata koji bi mogli biti stavljeni u službu celokupnog stanovništva, ne na način na koji se to danas dešava, da onaj ko može da plati jednostavno ode u neku od privatnih ordinacija i plati, već jednostavno da svi oni budu stavljeni praktično pod jednu kapu istog zdravstvenog osiguranja. Vratit ćemo se kasnije upravo na privatnu praksu, ali dajte da zaokružimo ovu priču. Znamo da sve zdravstvene institucije duguju dosta para Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Imali smo odluku Skupštine Srbije krajem decembra, čini mi se. Dakle, vlada Srbije preuzela 13 milijardi duga, je li tako, na sebe. To su zapravo zdravstvene institucije namenski ili nenamenski potrošili itd. Interesuje me da li će sad u ovom narednom periodu doći do nekakvog boljitka u smislu da su zdravstvene institucije rasterećene tog dugovanja prema Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i da li će to značiti u praksi da će te neke liste čekanja biti kraće? Ja najpre moram da kažem da lično ne verujem da će doći do financijskog rasterećenja zdravstvenih ustanova i nekog značajnijeg boljitka. Ali ako je preuzet njihov dug? Pa jeste preuzet, ali u principu je samo dislociran. Para nema, pa nema i treba ih u svakom slučaju naći. Ono što je također vrlo bitno da naši građani znaju, da toliki dug u zdravstvenom sistemu, u zdravstvenim ustanovama, osim naravno u možda pojedinačnim slučajevima, nikako nije, kako reče jedan od poslanika u Narodnoj
Skupštini Republike Srbije, inače kolega, na jednoj od diskusija vođenih, čini mi se, krajem prošle godine, nije kriminalnog porekla. Praktično, zdravstvene ustanove su se dobrim delom zaduživale i zbog toga što su postojale povećane potrebe stanovništva za zdravstvenom zaštitom i za zdravstvenim uslugama. Republički fond, neću reći samo da nije prepoznao, pitanje je u kojoj meri jeste bio u stanju da prati financijske zahteve koje idu uz povećanje. Ali kad imamo zapošljavanje, recimo, onih ljudi sa kojima te zdravstvene institucije nisu zapravo sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje sklopile ugovor o zapošljavanju i postoji neki podatak da je u nekom proteklom periodu zaposleno 12.600 ljudi u svim zdravstvenim institucijama u Srbiji i da se zapravo njihove plate refundiraju direktno iz kliničkih centara. Postoji tu par interesantnih stvari, ja to moram da kažem. Najpre, ali da li možemo da zaključimo da je zapravo novac koji bi možda trebalo da ide zapravo u tom pravcu za plaćanje lekova, sanitetskog materijala, išu u ovom drugom pravcu za isplatu zarada zaposlenih, jer ko isplaća njima plate, ako Republički fond za zdravstveno osiguranje? Tako je, sa jedne strane. Međutim, znate šta, još uvek je uvreženo mišljenje i ne samo među građanstvom, već moram reći i kod dobrog dela političara, da je svrsishodnije i celishodnije, ne znam, držati po svaku cenu lekara u ambulanti svakog dana u selu koja ima 500 stanovnika, iako to niko u svetu ne radi, nego na drugi način ulaganjem u medicinsku opremu, poboljšanje kvaliteta usluga, praktično povećati dostupnost zdravstvene zaštite. I onda se još uvek bavimo, ajde da kažem, nekim davno prevaziđenim stvarima, kažem davno prevaziđenim kada se radi o drugim zdravstvenim sistemima i onda normalno kao posledicu imamo ovo o čemu ste govorili, a to je sa jedne strane zaista paradoksalna činjenica da vam je radna snaga praktično najjeftinija u čitavoj toj priči. Vrlo se, da kažem, na birani način javnosti prezentuju podaci, ne znam, 70% ili 85% sredstava Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje odlazi na plate zaposlenih u zdravstvenom sistemu. Sa druge strane, vrlo se malo priča o tome koliko su te plate realne, koliko su one visoke i jednostavno šta je sa tim novcem moguće uraditi. Profesor Milisavljević je malo prepomenuo da ovaj sistem praktično i opstaje zahvaljujući entuzijazmu zdravstvenih radnika. Imate još izjavu, ako se sećate, Radoja Kontića, u ono vreme, čini mi se još 90. godina, potpredsednika Savezne vlade, koji se čak i javno zahvalio lekarima, normalno i njihovim saradnicima, na tome što su očuvali praktično socijalni mir u državi. Ta uloga ne samo da se nije promenila u proteklih 20 godina, već u ovom trenutku i neko kraće vreme unazad, mi imamo lekare, pre svega one u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, koji su na silu praktično, bez sopstvene volje, dovedeni u ulogu administrativnog čuvara državne kase, odnosno kase Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. To vam je ona priča da pitate bilo kog građanina da li je sa svojim doktorom u ordinaciji opšte prakse imao razgovor na temu zašto ne mogu da dobijem ovaj lek, zašto za ovaj lek doplaćujem ovoliko, zašto čekam toliko i toliko, šta će se desiti ako se meni desi ovo ili nešto. Dobro, ali hajmo da preciziramo, da li su te liste čekanja zaista takve ili su prosto fingirane. Mi smo, ako se dobro sećate, pre 3 godine imali frapantan podatak u javnosti da su zapravo fingirane liste za operacije na srcu. Ja ću vam reći, s obzirom da imam poslanički imunitet i možda mi je lakše da kažem istinu koja boli, smatram da u većini slučajeva su liste za čekanje veštački pravljene. I to od strane direktora zdravstvenih ustanova, koji uglavnom imaju ordinacije ili na svoje ime ili na ime nekog svog prijatelja. Odgovara im da se napravi haos u njihovom sistemu, u njihovoj klinici, kako bi preusmeravali pacijente na određenu privatnu adresu. Znači, to je klasičan kriminal. Znači, ja ne vidim veći kriminal nego kada nekog bolesnog pacijenta koji ima problem, koji se bori za život, vi koristite njegovu slabost i šaljete ga, pokušavate da od njega izvučete i to malo novca koje on ima. Znači ja, evo, borim se protiv toga, imam puno oponenata, imam čak i od svojih kolega već javne primedbe koji mi ukazuju, čak
Znači, prosto ne mogu da poverujem da su to ljudi s kojima sam možda do juče bio u nekim dobrim odnosima. Kada sam krenuo da pričam o nekim stvarima, kada im lično pogodite, kada malo možda se oni uplaše za svoj neki i poziciju, malo i za priliv para, to više nije ista relacija. Znači, smatram da su liste za čekanje u dobrom delu, možda više od 50%, veštački napravljene. Da imate poštenije ljude, kao što smo pričali o javnom dugu. Pa kako je nastao taj javni dug? Pa kako je neko mogao da prekorači taj dug i da troši pare građana Srbije? Rekao je kolega, potrebe posla. Pa nemojte, molim vas, znači, nemoguće da ako je ekonomija slaba, mala ekonomija, da se toliko troši kao da smo mi Francuska ili kao da smo Engleska. Znači, ja znam da mi trebamo da imamo najsavremeniji aparat, ali ne može Aleksinac da ima najsavremeniji aparat. Dajte, molim vas, da mi malo racionalnije trošimo taj novac koji građani Srbije odvajaju od svojih usta. Znači, ok, univerzitetske kliničke centre, Novi Sad, Kragujevac, Niš i Beograd. Tamo neka budu najsavremeniji aparati. Ali zašto bi za neku sofisticiranu hirurgiju mi morali da razvijamo, na primjer, Užice, Čačak, Kraljevo, Preševo ili neki drugi grad? Znači, ja se zalažem za racionalniju potrošnju tog zdravstvenog dinara. Mislim da i tekako puno para ima koje možemo mnogo korektnije da potrošimo. Afera, evo sad, možda ću da skočim sa teme, ali ovo ukazat ću vam na ovo. Znači, mi konkretno aferu smo imali aflatoksin. I Republička vlada je rekla, pa mi nemamo aparate koji mogu da mere nivo aflatoksina ispod 0,5. Jer naši instituti... Dobit ćemo nastavno laboratorično. Saslušajte, u Nišu vi imate tako dva aparata. Ja sam, znači, išao, proverio sa profesorom Karadžićem, direktorom Instituta za sudsku medicinu. Oni ljudi imaju najsofisticiraniji aparat koji meri ispod 0,05. Ispod 0,05. A to niko ne zna u Republici. A zašto da taj aparat, zašto da naša sudska medicina ne uzima pare od analiza i zašto ne koristi, država ne koristi taj aparat? Oni ljudi koriste taj aparat ukoliko je neko otrovan ili ukoliko je neko izgubio život i sumnja se da je usled aflatoksina, oni sa tim aparatom izmere. A zašto ne bi merili i količinu aflatoksina u mleku? Zašto da dodatno ne uzimaju neki prihod, a kad su već kupili taj aparat da se to ne koriste? To vam govorim, znači, nema domaćinskog koordinisanog rukovođenja. Kako da mi smanjimo te liste čekanja? Mislim da to u ovom trenutku najviše interesuje gledaoce. Liste čekanja može samo smanjiti čvrsta ruka, jedan dobar domaćin, pošten domaćin, mislim na direktora zdravstvenoj ustanove, da li je to klinički centar u Nišu, da li je to klinički centar, zdravstveni centar, dom zdravlja, svejedno. Znači, trebaju nam ljudi koji su pošteni. Po meni, ajde, tu temu ću možda po prvi put i na vašu televiziju da kažem. Zašto direktori zdravstvenih ustanova moraju baš da budu lekari? Kakve veze imaju lekari sa ekonomijom? Kako neki direktor kliničkog centra ima veze da li će da kupi neki ugalj ili da kupi neke namirnice koje trebaju za prehrambeni, znači za kuhinju i to? To je posao ekonomiste, to je posao menadžera. Zašto bi on ulazio u neku, ili zašto bi on morao da kupuje magnetne diskere? Jesi li to zalažete da na čelu kliničkog centra bude ekonomista? Ja se zalažem da zdravstvene ustanove, da zdravstvene ustanove kao u svetu, ja sam 2 godine proveo u Švajcarskoj, direktor kliničkog centra u Cirihu nije lekar, nije profesor, nego ekonomista, menadžer. A klinički zdravstveni deo vode profesori. Zašto bi se ja mešao sa nekim radnicima, obezbeđenjem i svim ostalim? Ja sam kao profesor odgovoran svojim kolegama, odgovoran za živote tih pacijenata i to me interesuje. A ovo, tenderi, procenti, to, pa dajte, molim vas, pa lekari smo, mi nemamo toliko iskustva u ekonomiji kao što imaju ekonomisti. I evo nas ponovo u studiju, nastavljamo večerašnju priču o zdravstvu. Gorući problemi su dakle i aparati, kako kažu, pa se onda jako dugo čeka recimo na skener, na magnetnu rezonancu. Jako dugo se čeka na zračnu terapiju, što je prosto nedopustivo. Ja sam fasciniran lakoćom kako Republička vlada gleda na sve te probleme koje imaju građani Srbije. Znači, u Niškom kliničkom centru, u Beogradskom kliničkom centru i Novosadskom kliničkom centru se čeka za zračnu terapiju ljudi koji imaju tumore od kojih se gubi život, čekaju minimum mesec do mesec i po dan. Ali da napravimo paralelu, da li se isto čeka ovde i u Beogradu ili u Beogradu se mnogo manje čeka? U Beogradu se manje čeka, ali se i tamo čeka. Mogu da vam kažem da se u Novom Sadu i Nišu najviše čeka. I sada kada vi dobijete tu informaciju, znači ja se bavim tom tumor hirurgijom glave vrata, znači živi sam svedok svakog četvrtka kada je konzilijum za oral regiju tumora glave vrata, znači kada vi pacijentu koji ima tumor, kojima su dani i nedelje već odbrojani i kojima je jedini spas ta zračna terapija, kažete, ej, pa za 3 meseca ćete da dođete na red.
Svaki dan je njemu produženje života, a vi mu kažete tek za 3 meseca. Znači, u startu kažem da ga osuđujete, da ga država svojim nečinjenjem osuđuje na jednu tešku prognozu, da ne kažem na gubitak života. Znači, ja sam i zakazao sednicu odbora. Evo, znači, ja pokušam stvarno ovaj put, koliko god su političari lažnjivi, kako god narod ih kvalifikuje. Znači, ja sam u ovo ušao da pokušam barem da skrenem pažnju, od toga ne živim, ali barem odgovorno sa sebe, barem će duša da mi bude čista kada kažem da građani Srbije imaju problem. Kada sam ukazao na ovaj problem, ja sam i zakazao sednicu Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu sa temom onkologije, gde su i tamo u Novom Sadu su pravili liste za čekanje, pa su preko reda neki ubacivali, pa su uzimali pare, pa mislim, to je čudo šta se u Srbiji radi, a siromašni ljudi koji, znači, 90% građana Srbije je siromašno. I sada, da li su oni krivi što su siromašni i plus su bolesni? I onda ako si siromašan i bolestan, šta me briga za tebe, baš me briga kako će da završi. Znači, pokušavam narodskim jezikom da se izražavam i da svoj bes izbacim i kroz ove emisije i u parlamentu. Doneta je odluka da se kupi po još jedan aparat za zračnu terapiju u Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu. U Nišu trenutno imamo 3, ili tako? U Nišu imamo 3, a od ta 3 nikada... 2 se kvare, non stop. 2 nikada nisu, samo jedan radi. I taj jedan radi prvu, drugu i treću smenu. Mislim, i ovaj direktor koji je postavljen, Zoran Radovanović, znači on mlađi čovjek, znači ja stvarno skidam u kapu za sada, ogromnu energiju ulaže, pokušava da promeni neke stvari. Da li će uspeti? S moje strane će imati podršku. Da li će uspeti? Ja to ne znam. Kako može da uspe ako nema podršku resornog ministarstva, ako nema podršku Republičke vlade? Ako Niš se iz Beograda ne vidi i da im kažu za Niš, ma šta nas briga? Znači, ne može jedan aparat da postigne tu efikasnost zračne terapije kod pacijenta. Znači, potrebno da se kupi još 1 do 2 aparata. Da. A koliko košta, recimo, jedan aparat? Takav aparat možda košta od 1,5 do 2 miliona evra. I to, za svakakve gluposti smo davali pare, pa dajte bre za te ljude koji boluju od malignih tumora da tim ljudima pružimo šansu da produže život. Dobro. Osim tih lista čekanja koje su jako duge, imamo sada recimo situaciju da u nekim zdravstvenim ustanovama nema određenih lekova. Primjer radi, deksazon, urbazon, lasiks, aminofilin, bensedin, dikofen i tako dalje. I onda zaista dolazimo do one konstatacije, nama se čini da jeste zdravstveno osiguranje besplatno, ali kada dođemo u situaciju da nekih stvari nema, mi smo prosto prinuđeni da to kupujemo. E sada, ako imamo u vidu da tih istih medikamenata ima u apotekama, kako je moguće da zdravstvene ustanove nemaju to? Jeste, ja moram da priznam da i mene kao lekara i to ordinirajućeg lekara to pitanje zaokuplja već duže vreme. Lekovi koje ste pomenuli su praktično svi do jednog na pozitivnoj listi Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, što znači da ih u potpunosti finansira, odnosno plaća Republički fond. Zdravstvene ustanove imaju prava i dobijaju sredstva za naručivanje tih lekova. Činjenica je da ih u privatnim apotekama zaista ima i činjenica je da ih građani kupuju. Treba potražiti precizan odgovor na ovo pitanje ili kod rukovodstava zdravstvenih ustanova, pre svega domova zdravlja ili kod rukovodstava. A to ima veze sa tim što recimo Republički fond za zdravstveno osiguranje apotekama duguje 17 milijardi? Pa mislim da nema direktne veze. Ne, mislim da direktne veze nema. Ono što je interesantno je da će vam odgovorni u fondu verovatno na ovo pitanje odgovoriti otprilike na sledeći način. Aha, to su lekovi sa pozitivne liste. Građani imaju pravo da sredstva koje daju za te lekove refundiraju. To vam je ona priča. Ako se radi o ampuliranoj terapiji, pošto ste uglavnom pomenuli lekove koje jesu sa takozvane B liste, koja pokriva ampuliranu terapiju, znači da moj pacijent kod mene za ampule deksazona recimo treba da dobije dupli nalog, onda sa tim duplim nalogom i računom ide u filijalu fonda, odakle posle izvesnog vremena, po nekoj ceni koja se ne zna zaista kako računa da u detalje, ta sredstva dobije nazad, a onda to filijala fonda skida recimo ustanovi u kojoj ja radim. Ono što se u praksi vrlo često dešava, građani koliko god nemaju para, ne žele da prođu kroz čitav taj jedan administrativni ciklus maltretiranja i nošenja, čekanja na šalterima, tako da dobar deo građana zaista u principu taj novac nikad ne refundira. Postavlja se jedno vrlo interesantno pitanje, kome onda to Republički fond za zdravstveno
zdravstveno osiguranje kao reprezent države u krajnjoj liniji preliva troškove zdravstvene zaštite. Malo pre nismo se dotakli te teme od ukupnih troškova za zdravstvenu zaštitu. Mi smo već u Srbiji stigli dotle da je 1/3 ukupnih para koje mi po svim osnovama potrošimo na zdravstvenu zaštitu praktično direktno iz džepa građana. A 2/3 na osnovu doprinosa za zdravstvo. Tako, na osnovu doprinosa, donacija, međunarodnih projekata i različitih drugih izvora finansiranja. Pazite, opšti je trend u svetu. Znači, čak i u zemljama OECD-a, opet je profesor Milisavljević malo pre to pomenuo, rast troškova zdravstvene zaštite iz dva glavna razloga. Pod jedan, stanovništvo stari, sa druge strane beleži se veliki tehnološki napredak u medicini. Logično je, danas vam svako kad ga zaboli glava želi da ode na magnet, na primjer. To nije samo u Srbiji. U tom delu dobrano pratimo neke svetske trendove. Šta rade mnogo bogatije države da bi smanjile prohteve za zdravstvenom zaštitom? Pod jedan, znači, postoje nešto što se odnosi na same lekare, o tome danas nismo pričali, to je uvođenje protokola vodiča, kliničke prakse, procedura i tako dalje. Na taj način se standardizuju procedure, smanjuju se troškovi, ali se olakšava i put lečenja, o tome smo govorili. Na taj način treba uređivati i uvođenje protokola bi u mnogome smanjilo i liste čekanja, jer bi se znali svi koraci u lečenju određenih bolesti. Drugi način jeste uređivanje sistema plaćanja pružalaca zdravstvenih usluga, odnosno lekara i njihovih saradnika. I treći način koji je vrlo bitan, to je ovo o čemu sada pričamo, jeste povećanje učešća osiguranika u troškovima zdravstvene zaštite. Ali se to ne radi na divlje, mogu da kažem na divljački način na koji se radi kod nas. Aha, prvo smo uveli, ne znam, A1 listu gde imate pravo da dobijete, ne znam, antibiotik sa liste za koji vi date 700 dinara, a fond ga plati 300 dinara, pa imate ovo ili imate ono. Ne, to se radi preko dopunskog i dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja. I tu je Lekarska komora već nekoliko godina pokušavala da nadležne praktično motiviše da donesemo zakon o dobrovoljnom i dopunskom zdravstvenom osiguranju, da se te mogućnosti uvedu kao realne u sistem zdravstvenog osiguranja u Srbiji. Tražimo od nadležnih da definišu paket osnovne zdravstvene zaštite. To je jedan od vrlo bitnih preduslova, da znamo šta imamo za ovo malo para kao definitivno. Da znamo da makar to možemo da dobijemo ne samo na pravi način, nego i u pravo vreme, znači na vreme. Sa druge strane, ovako smo stalno praktično otvoreni za priče prelivanja pacijenata iz državnog u privatni sektor, da opet nemate ni jednu zadovoljnu stranu. Nisu zadovoljni lekari koji rade u državnom sistemu, većina njih, nisu zadovoljni korisnici, u ogromnoj većini, uprkos anketama o zadovoljstvu korisnika koje svake godine sprovodim u zdravstvenim ustanovama, i nisu zadovoljni kolege koji rade u privatnom sektoru. Evo prilike, ja samo moram da kažem da ne dužim više. I danas jeste 65 godina od osnivanja Svetske zdravstvene organizacije. Tema ovog skupa, odnosno ovogodišnji light motiv jeste borba protiv hipertenzije. Čisto da naši građani znaju zašto baš večeras pričamo o ovim stvarima. Ali je i prilika da komora kao nestranačko, kao esnamsko udruženje lekara pozove sve političke partije u Republici Srbiji da se ozbiljno pozabave praktično sistemom zdravstvene zaštite. Nama je neophodan nacionalni konsenzus po pitanju sistema zdravstvene zaštite. Činjenice o tome, opet narodni poslanik može mnogo više da kaže, da unazad i 10 godina uopšte nije bilo jagme u različitim koalicionim pregovorima oko toga ko će uzeti Ministarstvo zdravlja. Pre nego što pogledamo prilog, samo još jedno kratko pitanje. Zašto je recimo procenat preventivnih zdravstvenih usluga u našoj zemlji 4%, a u zemljama Evropske unije 20%? I sada ćemo vidjeti kakve su posledice toga. Pre svega zato što od, ne znam, 40 i više od 40 pregleda koliko imaju recimo prosečno lekari u Niškom domu zdravlja na opštoj medicini, 95% zaista jeste kurativa. Znači, klasično lečenje pacijenata. Nismo ulagali u preventivu u proteklih minimum 20 godina. Jasno je da je taj procenat nemoguće podići iz više razloga, pre svega zato što morate lečiti bolesne, pa onda tretirati one koje to nisu, a sa druge strane ja moram da kažem da nema, da je izostala i adekvatna stimulacija zaposlenih u zdravstvenom sistemu da se zaista i na pravi način u većoj meri bave preventivnim radom. E, kako stojimo po pitanju mnogih bolesti? Gledamo u narednom priloku.
Prosečan stanovnik Srbije ne može da se pohvali dobrim zdravljem. U 42,2 godine, koliko je prosečna starost nacije, svaki drugi je već u zdravstveni karton ubeležio bar jednu dijagnozu neke hronične bolesti i ima sve izglede da živi čitavu deceniju kraće od suseda u Evropskoj uniji. To je uz sve manjkavosti zdravstvenog sistema, koji često ne može blagovremeno da pruži medicinsku pomoć, velikim delom i posledica nebrige za sopstveno zdravlje. Na preventivne preglede redovno ide tek četvrtina stanovništva. Sa druge strane, masovno uživamo u porocima. U Srbiji puši 38% muškaraca i 30% žena. Oko 300.000 stanovnika su alkoholičari, a procenjuje se da narkotike koristi oko 170.000 ljudi. I oni koji nisu zaglibili u poroke nisu bez faktora rizika za pojavu bolesti. Sve više je gojaznih, čak i među decom, i fizički neaktivnih. Generalno, najmasovnija bolest u Srbiji je hipertenzija, od koje boluje čak 46,7% odraslog stanovništva. Upravo tom zdravstvenom problemu posvećen je ove godine i Svetski dan zdravlja, koji se obeležava 7. aprila. Visok krvni pritisak uz još neke faktore rizika, kao što je povećan nivo masnoće u krvi, koji takođe dovodi do oštećenja krvnih sudova, može da se proglasi uzročnikom za 22.000 srčanih i do 24.000 moždanih udara godišnje u Srbiji. Iako se 80% prevremene smrtnosti i više od 50% obolevanja od srčanog i moždanog udara može sprečiti kontrolom samo tri značajna faktora rizika, u koje spadaju pušenje, nepravilna ishrana i fizička neaktivnost, u Srbiji su za godinu dana bolesti srca i krvnih sudova pokosile čak 56.448 ljudi od ukupno 103.211 umrlih. Drugi najčešći uzrok umiranja u Srbiji su maligni tumori, od kojih godišnje oboli oko 33.000 stanovnika. Jedna od najčešćih nezaraznih bolesti koja podjednako opterećuje zdravstveni sistem jeste i dijabetes. U Srbiji, prema poslednjim podacima, oko 630.000 osoba ili 8,6% stanovništva ima šećernu bolest, koja podmuklo oštećuje sve organe. Do 2030. u Srbiji se može očekivati 700.000 obolelih. U porastu su i psihičke bolesti i poremećaji. Stručnjaci procenjuju da od depresije pati oko 300.000 ljudi, a svakog dana najmanje dve osobe pokušaju samoubistvo. Depresija je generalno u porastu u čitavom svetu i procenjuje se da će do 2020. godine postati najmasovnija bolest. I od ovog trenutka brojevi telefona 510-36 i 510-37 su otvoreni za vas, odnosno za vaše pitanja. Dakle, kako vi komentarišete, da li je ovo za vas očekivano, pretpostavljam, statistički podaci? Ja sam na početku misije i rekao da moj stav, ne samo stav, nego konstataciju da mi imamo poražavajuće stanje u srpskom zdravstvu, da imamo problem veliki sa lošim kvalitetom života koji mi imamo. Nije samo pušenje, nije samo alkohol faktor rizika. Imali smo i stres koji je nezaobilazni faktor za nastajanje mnogih malignih oboljenja. Znači, stres zbog bombardovanja, stres zbog sankcija. Pa pored tog bombardovanja, pa one brojne kasetne bombe sa osiromašenim uranijumom, pa nekvalitetnu hranu koju jedemo. Pitanje je sem tog aflatoksina za koga nas ubeđu da je dobar, šta mi još jedemo? Znači, ja sam otvorio i tu temu u Skupštini, da mi bukvalno nemamo dobro kontrolisan uvoz hrane iz inostranstva. Dobro, to baš nije tema večerašnje emisije. Pa nije tema, ali ta nezdrava hrana, ta nekvalitetna hrana je svakako dodatni faktor za nastanak brojnih bolesti. Dobro, ali kada govorimo o preventivnim pregledima, koliko smo mi vični tome da redovno odlazimo na te preglede ili ne? Očigledno da nismo. Naš narod nije. Moramo da svi zajedno učestvujemo u jednoj edukaciji, da jasno ukažemo na potrebe tih kontrolnih pregleda, koji preventivnih pregleda, sa kojima može mnogo oboljenja da se stopiraju u početku, da se mnoge maligne bolesti otkriju, da se operišu bez ikakvih posljedica, tako da preventiva je jako bitna stvar. U Evropi je to standard, zlatni standard. Mislim da i u Srbiji upravo i novinari, i političari, i lekari, i medicinske sestre, svi zajedno moramo da učestvujemo u toj jednoj kampanji. Da čujemo šta kaže gledalac. Halo, dobroveče, izvolite. Da li sam u program? Jeste. Pozdrav doktoru i vama, Dušica. Hvala, izvolite. Samo da pitam, mi radnici Srbije Transa koji nemamo knjižice, šta da radimo, a para nemamo? Da. Da pitamo doktora, šta da radimo? Hvala vam puno na uključenju. Dakle, jedan od gorućih problema, radnici nemaju overene zdravstvene knjižice i kako oni da se leče? To je jako veliko
To je problem, znači to je problem sa kojima mora Ministarstvo zdravlja da se suoči i da odgovori. Znači ti ljudi koji su više od 20 godina ili 30 godina uplaćivali to zdravstveno osiguranje, koji su trenutno sada gubitnici u tranziciji, kojima su neizmirene plate, jer ja znam za Srbijatrans da su neizmirene plate, ljudi bi i uplaćivali da im država vrati te plate koje su oni zaradili. Tako da, ja mislim da nijedan lekar... Hoćete li podneti neku inicijativu u Skupštini? Hoću, a evo što se mene tiče, znači ja nemam problem da to kažem i javno, znači ako je građanin sa nekim problemom zdravstvenim, znači što se mene tiče, apsolutno mi nije problem što nema overenu knjižicu, možda, znači ovo govorim i suprotno nekim pravilima igre i zakonu. Znači, kada imate bolesnog čoveka, pa znači mene obavezuje struka da tom čoveku pružim zdravstvenu pomoć. Naravno, uprkos tome da li moram da moram da dodam samo, izvinjavam se, ono što jeste problem u takvoj priči. Opet sam, doktor Milisavljević, rekao nešto što sam ja hteo da kažem. Većina i naših kolega uvek izađe u susret, znači i pregleda pacijente koji i nema zdravstvenu knjižicu. Samo da napomenem, čisto da naši građani znaju da inače po svim zakonima ovaj hitna medicinska i neodložna medicinska pomoć je nešto na šta svi imaju pravo. Međutim, tek posle toga nastaje problem i to je ono što muči ljude bez overene zdravstvene knjižice, kako da leče ovaj neko oboljenje. Znači, u tom trenutku on ima pravo... Ja verujem da, kada je u pitanju neki akutni problem, da svakako svi lekari će prihvatiti takvog pacijenta, ali šta sa hroničnim bolesnicima? Halo, dobro reče, izvolite. Halo? Izvolite, u programu ste... Pavle ovdje. Izvolite, Pavle. Teo sam samo da pitam. Ja sam operisan 2005. od srce. Pa mi je ugrađeno sad u maj mesec pacemaker. Odem, čekam, redovi dole padam, unese su dom zdravlja. Lekovi plaćam. Podneo sam u socijalno da mi fundiraju. Kaže, mi to ne fundiramo, kaže, možda baci slobodnu koru. A imam penziju. Žena ne radi. Imam 20.200 dinara, pola, 10.100 dinara, drugu put 10. Plaćam struju, komunalije, vod, a lekovi, jedan lek plaćam 1.390 dinara. Jedan lek 1.290. Lekovi ne mogu samo za leku, pa sam htio da zamolim vaše goste i da budu pozdravili od moje strane. Želim bi puno zdravlje i sreće. Samo to ako bi mogo da čujem šta da radim dalje. Neće mi fondiraju. Nemam nikako pravo dole na leku sve. Kaže, imaš popust, međutim ja kad otidem 850 dinara za lek doplatak. Razumeli smo. Hvala vam puno na uključenju. Dakle, to je zaista gorući problem. Ljudi imaju jako male penzije, sa druge strane gotovo polovinu moraju da daju za leko. Tako je, za gospodina Pavla. Ja, nažalost, imam popriličan broj takvih pacijenata. To su korisnici koji imaju vid oslobađanja 001. Znači, korisnici sa potvrdama iz RFZO-a da imaju niže prihode po članu domaćinstva od propisanih. Paradoks jeste u tome što oni jesu oslobođeni participacije za pregled lekara i za dijagnostičke metode i oslobođeni su participacije u apotekama, ali za lekove sa liste A, to su oni lekovi koji su za 50 dinara praktično. Svi oni lekovi koji su na listi A1 praktično ne spadaju u grupu lekova kod kojih su pacijenti koji imaju vid 001 oslobođeni. Zašto su ti lekovi tako skupi? Upravo treba pitati nadležne u fondu. Ja zaista moram da kažem, ovo je nama gorući problem pre svega u opštoj medicini. Upravo objašnjavanje. Mi smo, kad god smo to odgovorno tvrdi, ne samo za sebe, već za sve svoje kolege, ima ih preko 100 u Niškom domu zdravlja na opštoj medicini. Apsolutno smo na usluzi pacijentima da im ponudimo adekvatnu zamenu, odnosno paralelu sa A liste. Znači, ukoliko dođu sa izveštajem specijaliste, zaista uvek gledamo da pacijentima nađemo ne zamenu, nego isti lek, ali sa istim generičkim imenom, ali drugog proizvođača koji je eventualno na A listi. I koji ima isti efekt. Samo nam recite, zašto je onda ovaj pacijent koji prima penziju od tek 20.000 dinara onda dobio na receptu upravo te lekove koji su skuplji, ako isti efekt?
odlično pitanje. Znate šta, lekari rade u skladu sa svojom savešću i sa dobrom medicinskom praksom. Posao lekara, specijaliste, lekara sa tercijarnog nivoa, jeste da pacijentu predloži najbolju moguću terapiju. Te stvari ne smemo nikako da mešamo. Znači, mišljenje, ne znam, kardiologa, neurologa ili bilo kog drugog specijaliste jeste tako da bi određeni, recimo, beta bloker bio najbolji, neću sad nabrajati pojedinačne lekove, vi imate druge koji su na listi. To je odgovor koji ćete uvek dobiti od nadležnika u Republičkom fondu. Znači, tome odlučuje lekar, a generalno, znači, oni imaju isti efekat. Pa, i da i ne, nemaju uvek isti efekat. Zato kažem, lekari leče po svojoj savesti u skladu sa smernicama i oni preporučuju ono što misle da je najbolje. Na nama je, znači, pacijent treba da kaže, ja to je ono što ja govorim stalno mojim pacijentima, recimo drugim specijalistima, kao što kažete meni, doktore, dajte nešto što je na listi, upravo to nešto što se ne plaća. Da ne čeka naredni gledalac, halo, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Zovem na telefonu. Mogu li da pozdravim vaše goste i da pitam profesora Dušana da li je upoznat sa situacijom šta će biti sa radnicima na određeno vreme u kliničku? Pošto se nikome ne pridružava. Nismo najbolje čuli, možete da ponovite, a najprije da smanjite ton na vašem televizoru. Smanjio sam. Šta će biti sa radnicima u kliničkom centru u kome se nikome ne pridružava ugovor? A potrebni su u kliničkom centru. Sa radnicima u kliničkom centru. Kojima se ne produžava ugovor. Razumeli smo vas. U redu. Hvala, prijetno. To je pitanje za rukovodstvo kliničkog centra. Direktora kliničkog centra. Ja nemam informacije o kojima ste vi sada pričali. Ja se zalažem da se otvori mogućnost za prijem novih radnika u klinički centar Niš, da se obnovi mogućnost prijema novih lekara, jer novih medicinskih sestara, jer mi radimo sa ljudstvom koje već je u godinama, evo ja sam iznao i podatak danas, Tanjugu sam dao vest da informaciju da je srpsko zdravstvo između 40. i 60. godine otprilike 60% lekara u toj životnoj dobi, a preko 60. godine 17%. To znači da moramo da otvorimo prostor za mlade lekare koji se sada, nažalost, zadnje 3-4 godine ni jedan lekar se nije primio u Niškom kliničkom centru. Da, ali imamo sa druge strane situaciju da u Niškom domu zdravlja imamo viškove, je li tako, nemedicinskog osoblja, je li tako, medicinskih sestara, pardon, a u kliničkom centru imamo manjak medicinskih sestara, pa je jedna od ideja bila prebacivanje, je li tako? I to je moguća kombinacija. Dobro, da čujemo narodnog gledaoca. Halo, dobroveče. Ne, nemamo, ali znači da se vratimo ponovo na ove recepte. Čini mi se da je to ono krucijalno pitanje. Imamo masu, znači, skupih lekova i onda dolazimo do zaključka da zaista zdravlje nije besplatno u našoj zemlji. Pa nije, odnosno definitivno nije besplatno na način na koji to neki put nadležni prikazuju. To je ono što sam ja na samom početku ovog dela razgovora hteo da kažem. Kao izabrani lekar svakodnevno sam suočen sa već šablonskom rečenicom, ali dajte doktore nešto što se ne doplaćuje, odnosno što se ne kupuje. Činjenica jeste da se praktično propisivanje terapije, način odlaska na specijalističke preglede i slične stvari regulišu pravilnikom o načinu i postupku ostvarivanja prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Činjenica je sa druge strane da su lekari na ovaj način u procepu između onoga što im struka nalaže, znači kako lečiti pacijente, uvek u najboljem i najvišem interesu pacijenta s jedne strane, i s druge strane pod onim kišobranom pravila koje propisuje Republički fond za zdravstveno osiguranje. Ministarstvo zdravlja, ne samo unazad godinu dana ili koliko, već jedan duži niz godina, prebacuje deo po deo ovlašćenja, samim tim i odgovornosti na Republički fond za zdravstveno osiguranje. Republički fond je praktično kreator zdravstvene politike u Republici Srbiji mimo svih pozitivnih zakonskih propisa. Iako je on tu koje, neko koje je praktično institucija koja se bavi zdravstvenim osiguranjem, Republički fond kreira i pravila igre. I sad, ako hoću da bude krut u čitavoj priči, ja pacijentu mogu da kažem, ono što vam fond plaća je to
to i to, a sa druge strane možete, ako želite da vam bude bolje, što bi bilo monstruozno s moje strane da kažem, aha, jeste, fond vam plaća ovo, ali znate šta, ovo vam je mnogo bolje s tim što to morate da kupite. Sa jedne strane, obaveza je lekara, rekao sam već tri put, da pacijentu zaista preporuči najbolju terapiju za odgovarajuće oboljenje. Ajme, recite sad kako se postavite u takvoj situaciji. Imali smo nekog gledaoca na liniji, ali očigledno nije mogao da bude strpljiv. Halo? Halo? Evo imamo novog. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, u programu ste. Da vas pitam za zdravstveno. Radio mi suprug u Beogradu 3-4 godine, nemamo pravo na zdravstveno, a nemamo ništa drugo. Suprug vam radi u Beogradu? Da, imamo sogradnju. Nemamo ni penziju, neće ni dao. Za 3 godine, ali je pro zdravstveno da ni dao za nas dvoje, mislim, preko 67 godine. Pa ja mislim da to ima veze sa vašim prebivalištem, tako da pretpostavljam da možete... Vaše prebivalište je gde? U Nišu ili u Beogradu u vašeg supruga? U Žitkovcu. U Žitkovcu? Da, tu živimo. Ne znam, zaista, evo, vidjet ćemo ovaj da li... Pa možda znaje doktor ne. Da, da. Svakako, kolega je spomenuo da ukoliko je bilo kakva neka hitna intervencija u pitanju, da nevezano što nema mesto boravka, znači njegovo mesto boravka Nišavski okrug, da sad trenutno radi u Beogradu, svakako da će hitna pomoć u Beogradu da ga pregleda i da ga sagleda. Ali za neko ozbiljnije i duže lečenje, on zdravstveno osiguranje ima u svojoj matičnoj firmi, preko nje dobija, a ta matična firma je praktično Niš, s tim što ona izvodi radove u Beogradu, tako da on ima mogućnost zdravstvenog osiguranja i uživanja tih zdravstvenih usluga i u Beogradu. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pitanje za doktora Milosavljevića, pošto mislim da je u njegovom domenu. Operisan sam 86. godine od otosklerozu uha. Otoskleroza uha. Dobro, dobro. Znači, da li se to radi u Nišu, pošto sam ja operisan u Beogradu na staro vreme, a operisao me profesor Stefanović, pokojni, ali da li se radi u Nišu i da li se sada plaća ta operacija i koliko košta, pošto sam ja penzioner? Hvala vam lepo. Hvala vama na pozivu i na pitanju. Otoskleroza se rutinski radi na Orle klinici u Nišu i zadnjih desetak, pa mogu da reći i 15. godina, nijedan pacijent koji se obratio Orle klinici nije poslat za Beograd da se ta operacija radi tamo, tako da mi tog materijala i tih proteza za izvođenje te operacije imamo. Svakako, ako imate bilo kakav problem ili želite da proverite stanje vašeg uva, ja vam stojim na raspolaganju. Ja sam ponedeljkom i petkom uvek u prijemnoj ambulanti u Orle klinici, pa vas pozivam da dođete. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ja sam vaša gledateljka iz Niša. Jeste naše zdravstvo otišlo malo niz vodu, ali moj problem je daleko veći. Znači, ja imam decu koja se leče od steriliteta. Ne znam da li je to uopšte taj domen i fahva gospodina Milosavljevića, jer sam se kasno uključila u program. Da li uopšte mogu postaviti to pitanje u vezi toga? A da ne oduzimam vreme. U vezi, znači, steriliteta? Da, da. Ali sterilitet koji mora da se radi vani. Nismo ne bili razumeli. Za pregled koji mora da se radi van Srbije? Da, da. U Češkoj ili? Da, da, u Češkoj. Da, u Češkoj. Znači, mi smo u nekom programu, razumete? Mi smo u nekom programu. Sad se to malo isprečio novac, jer je to jako, jako skupo, jako teška bolest. Vi verovatno to znate da ja ne oduzimam vama vreme. Ali, recimo, moje pitanje je bilo ovako. Zašto grad Niš ne pomogne nekom paru koji mora ići vani, ili država nijednim svojim gestom ne pomaže te parove koji moraju ići vani, dok u našoj zemlji to recimo mogućuju tri puta po 3000, to je 9000 euro. Mislim, trebalo bi i druge ljude pomoći sa te strane. A vi niste pokušali da uđete u taj program, besplatan program van telesne oplodnje? Ne može, u Srbiji to ne može se raditi, takav je segment da to u našoj državi ne radi se. U redu, hvala vama na uključenju, evo čućemo... Iako nisam ginekolog, poznat mi je problem u kome gospođa priča, to zaista jeste nešto što se u Republici Srbiji ne radi u ovom trenutku. Ja ne
ne bih ulazio u suštinu problema, sigurno ima ginekologa koji su mnogo kompetentni. Ali vezano za refundiranje troškova. Da, vezano, nažalost, u ovom trenutku ne postoji način. Zašto znam? Zato što znam, zbog toga što sam, budući ono što jesam u regionalnoj komori, bio u prilici da par puta zajedno sa kolegama izađem u susret nekim našim koleginicama kojima je bila potrebna zdravstvena intervencija u Češkoj, znam da te stvari pacijenti uglavnom obavljaju o svom trošku. Da postoji mogućnost za refundaciju, sigurno bismo znali, međutim, u ovom trenutku podataka nema. To jednostavno ne spada pod odluku kojom se reguliše nadoknada troškova za... Ali smo svedoci da i mnoge takozvane retke bolesti se uopšte ne refundiraju iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i zaista su ti ljudi u velikom problemu. Ne samo što se ne refundiraju, nego ih sistem ne vidi i ne posvećuje im pažnju. Znači, ja isto želim da skrenem pažnju na decu koja boluju od retkih i teških bolesti. Naš zakon predviđa da roditelj može do 5. godine starosti deteta da bude sa tim detetom koje je hendikepirano, koje ima probleme. Ja se zalažem da se to promeni i čak sam i u Skupštini Srbije sad na ovom zasedanju uložio amandman da roditelj može do 15. godine da posveti pažnju tom svom detetu, da može da izađe sa posla, da može da uzme bolovanje i tako dalje. To sada nije prilika i nije praksa. Ono što isto želim da vam kažem je da država mora mnogo više da vodi računa o svojim građanima. I ja sam i pre nekoliko dana u Skupštini rekao zašto subvencionišete taj Fiat 500L? Dobro, zašto ali tih 3000? Ne, a zašto te 3000? Sačekaj će malo. Zašto te 3000 ne damo za trudnice, evo za lečenje tog steriliteta, da pomognemo stvarno građanima? A ako neko ima 11.000 evra da kupi kola, pa da li doći još 2-3000, kupit će sigurno novi. A moje nišlije, ovde nišlije i nišike nemaju para bukvalno da prežive od dana za sutra. Znači, to je tema. Nemaju para za skupe lekove u svakom slučaju. Halo, dobroveče. Izvolite, u programu ste. Zovem iz sela Moklište. Dobro. Imam iskrivljenu kičmu već 6 godina. Iskupljam tako preko zimi dinar po dinar i tražim da idem tamo na lečenje, na terapije, šta ja znam. Nemam pare, penziju imam 6.000 i jedan deo. Pa čekajte, ta operacija je besplatna. Ko vam je tražio pare? A nije za banju, za terapije. A dobro. I sad mene terapeut šalje za Ribarsku banju, a komisija me odbija. U Belu Palanku komisija me odbija, ne daje mi za Ribarsku banju, ne daje mi za nigde. I meni su dva pršljana ispresavijeni, jedan je skroz da se prelomi. Šta ja mogu da učinim s time? Evo sad ćemo da pitamo doktora. Hvala vama puno na uključenju. Da li su ti uslovi vrlo rigorozni? Jesu. Nažalost, to ne opet iz razloga što struka tako nalaže, nego zato što nema para. Mi smo praktično svake godine suočeni sa izmenama pravilnika kojima se reguliše upućivanje pacijenata na lečenje i rehabilitaciju u banjsko-klimatska lečilišta i ti uslovi su sve rigorozniji i rigorozniji. Nažalost, vaša gledateljka nije jedina sa ovakvim problemom. Ja ne znam više ni broja potvrda koje sam napisao mojim pacijentima vezano za upućivanje na rehabilitaciju preko Saveza penzionera, odnosno penzionerskih udruženja. Možda je to savet za vašu gledateljku da proba preko udruženja penzionera, obzirom da je već pomenula da prima penziju. Da, i pri kraju smo večerašnje emisije. Stupio je na snagu novi zakon o javnim nabavkama, koji između ostalog propisuje da državne apoteke raspisuju tender za nabavku lekova za razliku od privatnih i sada se može čuti informacija u javnosti da će doći do nestašice lekova. O čemu se tu radi? Pa to je zakon koji je izmene Zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju koje smo krajem prošle godine usvojili. Doduše, ja nisam glasao za te izmene zakona. Ja smatram da centralizacijom tih tendera i javnih nabavki će se stvoriti jedan haos, koji haos već postoji i vi dodatno pravite haos.
Obećanje je bilo da će se to krenuti 1. aprila, ne samo za lekove, nego i za sve ostale medicinske i aparate i ne znači, da li će zaista doći do nesašice lekova ja, i da li su sada u problemu državne apoteke zbog toga? Nemam čarobnu kuglu, ali na osnovu iskustva profesionalnog, životnog i političkog, ja vam kažem da ne vidim kako će to da bude funkcionalno i da je to funkcionalno, bi to već krenulo da živi. To trenutno još uvijek ne funkcioniš. Dobro, a kada govorimo o javnim nabavkama i o recimo kupovini raznoraznih aparata i bilo je tu raznoraznih insinuacija da se tu dosta toga radilo, zašto mislite da će ovaj centralizovan način javnih nabavki biti loš, pošto kažete da zakon nije dobar i da niste glasali za njega? Zašto? Zato što nije to da oni samo vode računa o kliničkom centru Nišu ili domu zdravlja Nišu. To je 200 nešto opština u Srbiji. U svakoj od opština imate možda desetak zdravstvenih ustanova i to je teško. Prvo, za matičnu ustanovu je teško da predvidite šta će vam od potrošnog materijala i od gaza i od špriceva i od lekova trebati, a kamoli od aparata trebati u toku godine koja sledi. Pa verujem, od aparata da je lakše, da znate šta vam treba. Od aparata je lakše, treba. Od ovog sitnijeg materijala je, da, to je a u tom problem. Sitnijem materijalu se mnogo više para potroši nego za jednu magnetnu rezonancu. Znači, tako da mislim da treba vreme da, ja sam slobodan da kažem da dajem šansu da se to proba. Ja sam skeptik, mislim da to neće da bude funkcionalno. Šta vi mislite? Ideja jeste dobra ukoliko za cilj ima uštedu sredstava. Normalno, sprovođenje tako velikih tendera trebalo bi da bude propraćeno i nižim cenama, nižim nabavnim cenama. Da, ja nisam ekonomista nego lekar. Znači, jeste moguće da imamo uštedu. Bitno je samo da li će odgovorni za te tendere raditi efikasno ili neće. Zaista, sa druge strane, svaki propust u organizaciji sprovođenja tendera direktno vodi u haos. Jer onda ćemo ući u priču, aha, zašto nema ovoga? Zato što kasni centralni tender. Onda kreću prepucavanja. Da li je onaj na terenu loše procenio potrebe ili je onaj gore kasnio sa reakcijom na to? Znači, nije a priori i ovo što je rekao profesor Milisavljević loša ideja, ali zahteva odličnu organizaciju. Da li smo sposobni za to ili nismo, vidjet ćemo. Nadam se da će biti dobro, da neće biti ovo još gore od ovoga. Hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vama, poštovani gledaoci, što su u proteklih sat vremena bili sa nama. Ostanite dalje uz program Belmi televizije.